Ivković. Sada ćemo prvo pogledati film, njegov kratak filmski portret, gdje ćemo započeti razgovor i očekujem da će nas dugo provesti kroz ključne trenutke svoje karijere, ključne događaje i ličnosti koji su uticali na njegovu karijeru i verujem da ćemo svi biti jako lepo raspoloženi večera s obzirom na to da svi znamo da je Ivan Ivković Čekaj, si znakli mi javljaju? Pa, naravno, pre svega vi. Ljubomir Bandović, srpski pozorišni, filmski i televizijski glumac, rođen je 1976. godine u Andrijevici kod Berana. Studirao je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Vlade Jeftovića. Glumom je počeo da se bavi sa 12 godina u pozorištu Bora Stanković u Vranju. Igrao je u kultnim filmovima i televizijskim serijama koje su mu donele najširu popularnost. Vojna akademija, Vratit će se rode, Čizmaši, Južni vetar, Smrt čoveka na Balkanu, Taksi blues, Hotel Beograd, Ime naroda, Jedini izlaz. Ostvario je niz zapaženih uloga u antologijskim predstavama, pre svega u Jugoslovenskom dramskom pozorištu gde je bio stalni član ansambla 15 godina. Među njima su Višnjik i Buba u uhu. U Narodnom pozorištu to su Velika drama, San letnje noći, Pokojnik, Balkanski špijun. Jedan od naših najboljih i najangažovanijih glumaca igrao je i u drugim beogradskim pozorištima. Dobitnik je prestižnih nagrada Zoran Radmilović za glumačku bravuru za ulogu u predstavi Ćeif Beogradskog dramskog pozorišta. Tu je i nagrada za najboljeg glumca na 31. Borinim pozorišnim danima u Vranju za ulogu u predstavi Pazarni dan Ateljea 212. Zatim Grand Prix na ISA na filmskim susretima u Nišu za najbolje glumačko ostvarenje u filmovima Sestre i neprijatelj. Nagrada Veljko Maričić za najbolju epizodnu ulogu u predstavi Razbijeni krčak Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Statueta Ćura na danima komedije u Jagodini za ulogu u predstavi Klaustrofobična komedija Zvezdara teatra. I najnovija, godišnja nagrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta za ulogu u predstavi Putujuće pozorište Šopalović. Sad guraju krevet do sufite i kolega kaže koleginici,
Aj ti sreću do zida da mi ne padneš. Mislim, a nema zida, jel? Rupa je tamo. Ja tog momenta, po reakciji iz publike koja je prihvatila da vidi zid i da pristane na tu laž koja je sad apsolutna istina da zid postoji, ja sam tog trenutka pomislio da ja u stvari sve što hoću da radim je da pravim stvarnost. Ako postoji način da praviš svoju stvarnost koja je lepša, pravičnija, ljudskija, dostojnija čoveka, nego ova stvarnost licemerna u kojoj živim, onda je to umetnost koju sam ja izabrao. I izabrao sam je tada te večeri, da vidim će predstavu moja opet socijalistički kulak i tuška. Predivno, i onda ste od 12. godine, 6-7 godine igrali predstave, onda 9 predstava u Mišu. 9 predstava u Vranjskom pozorištu, da, i dobio sam i svoju prvu bio nagradu tada, u Žabarima na festivalu Dečije. Za koju ulogu? Za ulogu Cvrčka. U predstavi Cvrčak i Mravi, to je bio svojevrstan musical. Pavel Kić je pisao taj tekst, ja mislim. Ja sam bio Cvrčak koji je umjesto gitare, pošto je izgledala kao violina u mojim rukama, ja sam imao kontrabas. I sećam se da sam na taj festival otišao posle nekog rukometnog treninga gde sam u stvari povredio ligamente i odneo sam nogu u Žabare, odigrao predstavu bez ikakvih bolova, bez ikakvih ono, ograničenja i odneo nogu nazad u Vranje jer nisam mogla stane na nju, pa samo za vreme predstave sam mogla. To je ta magija. To je ta magija, to je to lekovito u pozorištu i to je ta nova stvarnost koja je pravila iz ove stvarnosti. I ta manija zapravo indicira i vas na sceni, a i one ispred publiku da uvijek iznova dolaze i da gledaju pojedine predstave i mnogo puta. Takav je slučaj sa predstavom u pozorištu Jugoslovenskom dramskom, gdje ste vi bili 15 godina. Nisam, ja sam u Bubi igrao možda 3 sezone. A ne, ali ste igrali u pozorištu 15 godina. A u pozorištu, da, izvinjavam se, da. U pozorištu sam bio zaposlen 15 godina, da. A Buba nekako je pripadala svima novima koji dođu u pozorište i te neke okolne uloge. Sad, Simić Nikola je igrao ovo i, ne znam, Branka je igrao ovo, a ovo ostalo se sve menjalo. I ja, došao sam ja na red da odigram tog Engleza, koji stalno izlazi i viče da bi pitala da neko zvao. I sećam se da su i tad čak Diklić je bio, kako se zoveš ti mladi? U kojem puni sam mladi, ja. I vidio sam da su me već tad nekako zapamtili, da sam već ostavio utisak. I onda tih 15 godina u Jugoslovenskom, ali život je takav da ne možete, nije pravedno prema pozorištu u kojem primate platu da stalno dajete termine gde da ste zauzeti na drugim poslovima. To nije lepo, ne osim što se čuje dobro. I dođe se u neke nesuglasice, evo, profesionalne, i onda je bolje da budete pošteni i da kažete, evo, plata nazad, a ja pošto imam posla, ja ću ovako. Samostalno? Da. Ostavili ste utisak i na prijemnom ispitu na fakultetu dramskih umetnosti svog profesora Vlade Jevtovića. Spremili ste toliko i više nego što je bilo potrebno. Osam. Da, 8 monologa, 4 pesme i 30 nešto imitacije sam ja spremio za prijevod. Ali sam zato imao 200 i nešto izostanaka u srednjoj školi. Pa nisam ja išao u školu, mislim. A vi ste išli u pozorište da onda opravo? Pa ja, prođem kod gimnazije i Vranjske i odim u pozorište. I koliko se sećam, ja u Vranjskom... Da, ja u Vranjskom pozorištu samo nisam peglo kostim. Ostalo sam sve radio. I zanimalo me sve. Kako se namješta scena, kako se vodi muzika, kako se vodi svetlo do predstavu. Šta znači Nikon, šta znači prvi portal, drugi portal, šta znači Ubrus. Hvala vam najljepša. Tako da, me to u stvari, zato je moja razredna Lidija Krstić koja je predavala francuski, meni je pravdala sve te časove. Jer je znala da nisam, ne znam, u kockarnici ili na ulici, nego da sam gore. I znao je da sam sezonac, da ću ja to naučiti sve, i onda sam od neocenjenog učenika za dve nedelje postajao, ne znam, 3,80 nešto kao vrlo. Ali pošteno odgovaranje, kako mislim sve. I onda sam posle treće godine gimnazije, malo,
da nisam kupio kartu za autobus pobedu. Sa 18 godina. Sa 18, nepunih 18 sam došao na firmi. Tog dana sam bio prvi na spisku u dva popodne. I došao sam u 1.15 na akademiju i vidim da je tamo precrtano 2 i da je napisano 13. Dakle, da su oni već mene prozivali, a ja nisam bio tu. I onako, prehladnem se da sam sada propastio sebi život, jer bilo mi je ili to, ili ladna morava. I istrčim dole do onog stola gde onaj organizator, rekao, šta si, jer ja sad mene, kad bit ćeš posljediti. Sa te godine je bilo 570 ljudi na spisku, znači tog popodneva je bilo sigurno 50 ljudi. Ja sam morao sačekati svih 50, da budem tu među njima, da skupljam njihovu trenu energiju, a znao sam već da mi scena pripada i da se izlaska pred komisiju neću plašiti samog izlaska, moguće da će iz komisije da se desi nešto što će da me uplaši. Ali to ja na sceni, da se zavali se i ovdje. I onda kad sam došao na red, kad su me to među posljednjima prozvali, ušao sam i već vidim da su oni već u pola spremali, kao ajde još nešto su zakasnili pa da idemo. Vlade Jeftović kaže, vi ste, ja kažem Andović, pa gde ste vi do sad, vi ste prvi na spisku, ako nisam znao za gadu, ono sad sam dopito, sad ste dopito, dobro, ajde ako ste sad dopito, šta ste spremio? Ja kažem, 8 monologa, 4 pesme i 30 nešto imitacije. I pre sinko, kao ti si došao odmah 4 godine da nam daš studije. I u sred prvog monologa me je zaustavio, prvo sam rekao pesmu, i onda mi je u sred prvog monologa zaustavio i rekao, čekajte se, vi za koji dan punite 18 godina? I kažem, da. Pa šta su ovo radili? Pa ja, mislim, već si brijem se i već imam zaviske i to. U stvari, ja sad sa ovim mojim roditeljima trebao pričam, oni, pošto sam u Andrijevici rođen, to je selo jedno kod Berana, oni su mi prijavili 76. kad su silazili u grad. A kad su mi rođeni, vidim s njima, možda i 60 i neko. Ovo, šalim se, ali to je prvi vladin utisak bio da sam, da je nešto njemu tu čudno, kao. Vidi ga dete u telu odraslog čovjeka. I onda, ajde ovu imitaciju, ajde ovu imitaciju, i nešto su oni tu poželjeli da još malo ostanu, da ne imitaš. I onda sam imao dobar, nekih 13 punih minuta sam ja bio u tome. Ili 14. I znam da sam izašao zadovoljno, dakle, i znam da sam rekao, ma da. Posle 10 minuta su izašli i kaže, danas u uži izbor ušli Ljubomir Bandović, tačka. Pa te ne samo ja, tog dana ušli u uži izbor, e onda ide 7 dana paket. Iščekivanja, vežbanja, znači vi imate glumu, scenski pokret, dikciju, tehniku glasa, akrobatiku, to je borbi i akrobatika objedinjeno. Tih 5 predmeta koji svaki dan uvežbavate, radite s profesorima, radite kroz monologe sa dikcijom i sa tehnikom glasa. I sa 16 ste tu protiv kandidata. I onda dođe taj posljednji dan gde ulazimo u salu, gde je puna publika na scenu, na fakultetu. Tu su već pucali aplauzi i ovdje, ne? Nekako, da ne budem sad bezobrazan, da nekako sam sve vreme znao da sam došao. Pa to je pravo. Pa da, vidim da... Osjećaj, to samopouzdanje i ta želja. Da, na hodniku ste mogli da me sretnete da ne umem dobar dan da kažem ili da sam zbunio. Ali kako kročim na tu scenu, kako mi reditelj kaže akcija, to je nekako moje podneblje. Tu se baš dobro snalazim. Sinoć nam je reditelj Goran Marković pričao o kratkom epizodu da je u filmu Tito i ja, mali Dimitrije Vojnov, kad je došao na audiciju, u jednom trenutku rekao reditelju kad je radio uži izbor, više da ja mogu da to film. I to je bilo bez. Da, eto vidite. Dobro, čovjek se prepozna kao sad Darko Bajić moj dobri. I se tu da je! Ne. Da to je jedan. Neko si da će dođe. Darko Bajić mene zove da igramo kroz to formišu koji ne igra. Pa da. Samo je učara. Koja je obeležila pozorišni život Bate Stojković. Zove mene Darko i kaže, hoćeš da budeš Bati? Ja kajem,
ja mogu da budem bata, ali nemaš ti te pare da mi platiš. Sad on kaže, ho? Jer kad tu sam, bre, kaže da uradimo klaustrofobično. Znate kad se u vama sve veže odjedno? Kao da, da ste ona beba u kifli, ona umotana, ona gaze i ne možete da mrdite. Ja odjedno ne znam ni srpski jezik, ne znam da govorim, ne znam da izađem na scenu. Da me pita šta je reflektor, ne bi umeo da ti kaže. Mislim, potpuno me resetuje me na nulu. Ja mahnem ono, kažem, hoću. Da. I on kaže, ove, dobit ćeš tekst ovom, kad sam pročitao, ja sam znao da je to u stvari za mene pisao. Duško to nije znao, to je za mene pisao. Pogotovo kad sam kasnije saznao da je u novosadskoj verziji, par godina posle beogradske prve verzije sa Fatom, 86. je bilo. Tako, igrao Pepi Matković, koji je po ženskoj liniji moj rođak iz Srba. Oh, tako. Što je meni to ogroman plezir. E sad, nisam gledao to s Pepijem, ali pretpostavljam tu neku lirsku... Mislim, to sam saznao pred premijeru, kad sam već svog salu napravio, da. Koji je bio više lirski nego Batin. Batinog sam gledao na YouTube-u i to onako, ko bata, ko babi, si misađe, stane džube i kaže istinu i ne umeš drugačije to da izgovoriš, nego tako kako je i bolan, i tačan, i emotivan, i sve. A mene je Sava malo vukao na, eto, nešto ima u prošlosti Savina, čega je njemu žao. Što ne mogu da se radi. A to mi više ima kod tebe. I onda sam rekao, znaš ti, rekao, Dule, da si ti ovo pisao za mene? Mislim, zanimljivo. A da, opet znaš da ovo je, ali... Ovo je prvo zanimljivo to da Darko u meni vidi to ovo. Koji je mogo šta da me vidi u glavnom nekim opasnim i tako. Bosanci su njivih mentalnih kapaciteta. Neki opasni ljudi. Gde je on video to lirsko u meni? Sad da je tu, pitao bi ga. Ali hvala mu na tome, zato što taj Sava je, prvo što je to prva, kako bi rekao, ono, zvanično ili konkretno glavna uloga u pozorištu koju sam ja obigao. I nagrada Ćurana Dalima pobedi u Jagodinu. Da. A druga nekako od te predstave, od Save, od Čačara, ja drugačije dišem. Drugačije sam sam sa sobom, pre svega, kad sebe doživljavam kao glumca. Sad znam da, bez obzira što sam se obučavao na maloj cesni koja služi da oprašuje protiv komaraca, znam da sad posle Save, od Čačara, bi bez problema mogao sednem u miga i da ga ne razbijem, da ga spustim. Ima nešto čudno u tome, morate sebe pratiti kad se bavite glumom, kako god da je ta introspekcija i autopsihologija koju pravite se ne tiče ni publike ni proba, to radite kod kuće sami, ali to ispadne najvažniji deo posla. Jer uslovljava ono kako ćete u kadar, kako ćete na scenu, kako ćete s kolegama. A sjajna je podela. A, podela je nikad podela, evo sad ćemo i da je osvežimo, pošto nam je, nemena nam je trudna, pa će Anja da nam uskočimo. Anja Pavićević, koja igra Miricu Miletiću, Final ime naroda. Ona će da nam bude nova nima balerina. I sad ćemo imati problem da je ubacimo predstav. Ali ovaj, to su, eto da završim sad. To su glavni punktovi u mom životu, kad ja, kad se sve završi, sav uspeh, pobeda i onda dođeš kući. I onda to i dalje gori u tebi, a onda vidiš da nije to tek tako. Onda označiš to kao, evo ga, milestone ili kako kažu, prozno vreme. To je sjajno. A igrate li Iliju Čvorovića, još jednu legendu na Batinu? Spremaju li meni za profesionalce? Čekamo se strpljenje. Ali htjela sam da vas pitam kako odbiraju ta poređenja i sa Bašom Stojkovićem, a mogu li sa Ajom Visićem? Znate kako, mi smo živjeli u zemlji, sad vidim tu mnogi mladi ljudi, mi smo živjeli u zemlji u kojoj jedan Felba nije došao na red da odigra Batinu. Da, ja, Miča Tomić nije došao na red ovaj gol. Da. Ljudi od kojih sam ja i masa mojih kolega najviše krali za rad. Jednom je kao mladog muca, novinarka neka pitala, kaže, jeste imali uzora kad ste bili, ona, kad ste počeli? Ja kažem, naravno, ona kaže, možete podeliti s nama, ja kažem, mogu. Uzmite, popišite ih sve, zažmurite i ubodite prste. To mi je bio uzor.
imali smo sreće, mi, pogotovo mi u Srbiji, Beogradska škola, što smo stvarno imali da učimo i te kako i od Vate, i od Paje, i od Bobe Alimudića, i od Niđe, i od Feuda, i od Cice Perovića, i od Zokira Milovića, i svih velikih, tako je, Rade Tomakovića, Drage Nikolića, Berčeka, Ace, Berček. Mi imamo svog Anthony Hopkinsa. Da tako? Tako da, poređenja prijeju. Ja ta poređenja doživljavam kao obavezu. Da ne smijem njih da izdam. Prvo njih sa kojima me porede, a drugo ni ove koji su me uporedili. A treće, evo sad, pošto je klaustrofobično bilo doživljava veliki uspeh, pa su normalno, postoje te kancelarije u pozorištima koje se bave i zaradom, jel? I od njih iz tih kancelarija nešto počela neka ideja da se dešava kao, a, jesmo spremni za Luku Labar. E onda se ja pomislio nešto bezobrazno i nešto zbog čega bi Paja sad rekao, doresim u piće. Koliko god da je meni drago i da sam počastvovan time što mi neko daje poverenje da odigram nešto što je već fantastično urađeno od strane tih velikih, toliko nisam da ja planiram karijeru da provodim igrajući njihove ruke. Pa treba malo da dođe na remisiranog večora. I između ostalog je moja velika želja, ali dobro, to je druga strana. Hoću ja i Luku Labana, ali ljudi nemaju godine još uvijek za Luku Labana. Mislim, to je major u penziji, major policiji u penziji, to je 90 neka. Kad si policaja snikaš... Evo mu ga, Darko Bajić. Sad sam te pomenio. Je lepo pričao o meni. Nemo da otvarate kutiju tamo, to je za mene. Neće. Zorica Prković. Ne, stav ću. Pričali smo o klaustrofobične. Evo ga i Marko Jankitić, moj bolje policajac. Molim vas jedan aplauz. Sad da vam ispričam kad ste vas blizu. Kako si nas nazvao to? Ne samo to, to ću usput da kažem. Ja sam njih nazvao, pošto su jutarnje probe, ja sam njih nazvao razgibavanje sa Daretom i Marijom. Jer njih dvojica kad se dovate u svojim umetničkim idejama, da se ko muž i žena neki, ko ti ne zgodaju su zajedno. E sad, jednog dana radimo mi scenu kad Vule policajac dođe da ukapsi moju Ninu i kad ga ja u stvari odvažem sve to rakijom i trebamo i bar voda da pozdravimo Batu, Darko ima neke ideje iz sale, Marko ima i on neke ideje, ja imam svoje ideje, nikud to ne ide. Samo Marko ja kažem, daj, aj sebe, aj pusti nas, aj sad ovo je stvar sa časova glume još dok nije došao profesor. Ovo rade studenti nasamo, pusti nas. Sedemo Marija i ja, krenemo tekst, krene taj rakija, krene taj potez, postupak, jedan za drugim, završimo scenu, pogledamo ovamo prema publici, a gospodin Darko Bajić ovako se u publici. Uživa! Ja sam tad znao da ćemo veliku predstavu da napravimo. Jer stvarno si uživo. I svi smo uživali. Radit će to. Ajmo dalje. Ilija Čvorović, da. Tanja Mandić Ribanac mi zove, kaže, Mandić Ilija Čvorović. Ja sad već ovdje kažem naču. Jer to je stvarno, kao sve što je Duško pisao, to je jedan isti čovjek. To je taj neki dobri čovjek sa margine našeg društva koji pokušava da spoji ne spojivo. Da po svaku cenu ostane dobar sebi i drugima, da ne napusti svoje ideale i ono na čemu je vaspitao. Ali smo imali drugi problem da ga prebacimo u današnje vreme. A kako smo to uspeli? Tad je bilo jedno ulje, taj stalinizam, komunizam. To je bilo ideološke prirode. Sada nemate ideologiju na svetu, sad imate monetu kao jedinu ideologiju i imate taj korporativni nekog objedinjenog prijatelja u tim korporacijama i u tim bankarskim sektorima kojima smo svi dužni po neki deli. E, na to smo se referisali sad. Naš Stalin su u stvari krediti i oni što su nas bombardovali sa osiromašenim uranijom. Novi svet, što se kaže.
Duško Kovačević je došao na jednu generalnu i posebno premijeru i rekao je rečenicu koja nam je svima u stvari bila inekcija i vetar u leđe da smo dobro stvar napravili. A to je da, kaže, ja ne znam gde prestajem ja, gde počinjete vi. Tako kaže, ove sve korekcije koje ste napravili da bi se predstava dešavala 2018. kaže, su fantastične. I mi to igramo u 2018. na kartu više, ne možete, ako niste odmah po izlasku repertoara za sledeći mesec. Ako niste odmah zvali nakon pozorište da rezervište, ne možete to tako. Čekate sledeći. Da, čekate sledeći mesec. A i drago nam je, evo sad smo bili na festivalu u Budvi, u Tintu, gde god možemo, putujemo, velika je ekipa i zahtevna je scenografija, tako da nisam siguran da ćemo se baš nakrutovati s ovom predstavom, ali igramo je sa osobit i zadovoljstvo. Pogotovo kad za Danicu imate Nelu Mihajlović. Mislim, kako da vam objasnim, ljudi, ja pre tom ženom manje psujem. Mislim, to je diva, to je onako, kad kažete glumica, pomislite Nela Mihajlović. Jer to, i za šankom frajer, i na sceni dama, i sve. Sve, sve, sve. I to želim svim mladim kolegama da ikad, i jednom, makar u životu, promjene par replika sa Nelom Mihajlović na sceni u kadru. To je takva blagodet. To je nagrada za sve. Prelepe reči. A još jedna od antologijskih predstava je Zbiri Krčak u Islamskom dramskom. Da. Tu je takođe bilo podela snova. Da. Dogovac Svetica Cvetković bi u nosećim ulogama i ostatak ansambla. I gostovali ste i u zemlji i u stranstvu. Ta magija koja prelazi rampu i koja opčini publiku, desila se i u toj predstavi. Kako se sećate rada i izvođenja tog magije? Poštenje je jedna od prvih reči koju su me učili od kad sam progovorio, od kad sam razumeo reči. Kad kažete Krčak, ja odmah prvo pomislim na poštenje. Prvo pomislim na poštenje Igora Vuka Topici, koji me zove i kaže, vidi stari, ovo što ti ja nudim, to je taj liht i on je pisar u sudu. I to je ovde malo napisano kao funkcija. A ti ćeš meni pomoći pa ćemo od toga napraviti lik. I onda sam ovo ja ponudio, rekao, ovo onda bude malo feminizirano. Ali rekao, ne da bude gej, nego da bude ambiciozna pederčina. I on kaže, da, kao karakterna osobina, da. E, onda dolaze te probe sa magičnim glogijom. Nažalost. Nije više sa nama, ali da, magija, zato što Vuk je režirao najsitniji detalj, kad ustaneš, pogodi petom stolicu da odleti u drugu stranu, jer kad hoću uspjeti uvijek, a hoćeš, dragi, mislim, poverenje, poštenje, ideja da ne postoji leskovačka i beogradska publika, da je svaka za festival, svako igranje je festivalsko, svako igranje je do kraja i biti ili ne biti, mislim. Taj osjećaj pozorišta, taj momak je bio nova stepenica. I mnogo smo izgubili. Nenadoknadivo. Obojica. I Glogi i Vuk. To... Ja sam i s jednim i s drugim upadao u razne nesuglasice i profesionalne, ovakve, onake, ali Igoru sam jednom imao prilike kajaku, pošto kad je trebalo da Carstvo mraka je znamo pozorište koje se i dalje igra, i u kom i dalje igra, njegovo takođe, da ide za Rusiju, ja sam imao neko snimanje i mogao sam da izgubim dva dana za put u Rusiju, a trebalo je četiri. I nikako nisam mogao da se uklopim, ni produkcija filmska, ni ja, i onda smo, jednostavno se zvao Vuka, rekao, morat ćeš neku drugu glumca da vodiš za Rusiju. Njegova prva replika je bila što me ostavi. Nešto apokaliptično, nešto definitivno, što nije bilo tako. Rekao, ti znaš da sam ti ja najodarniji vojnik, da ću to biti dok dišem na njih i ja. Rekao, ako ti ja budem ostavio prvi, ćeš ti da znaš.
morali smo dođemo i do toga da i to kažemo, jer je sve bilo fatalno. Sve, i zato je sve izgledalo tako genijalno. Zato što je bilo, sve je bilo posebno. Sad i nikad. Više. A o mnogi uvijest nemam šta da pričam. Svetionik. Sve je poznat. Sa tom predstavom gostovali ste i na festivalu u Finsku. Da, u Tampereu. August mjesec, još nam je ceca tamo Bojković, kao ambasadorica, pa smo se s njom videli. Fino mjesto u Tampere, tamo se Nokia proizvodila i neki fašizam tamo vlada. U nekom Carpenterovom filmu, neki Chevrolet uveče, znači na fermama su mu kukasti krstovi, gore mu je mrtvačka glava i ona Južne Amerike ova zastava na krovu. I nešto čelovi neki besni te gledaju iz auta. Ti si malo došao iz Srbije pa ti se to smešno. Ali dobro, simpatičan gradić, hladno. August, mesec, hladno. I svega imate. Da, lutka, nemojte u Finskoj da kažete lutka. Ako vidite lepo devojku, pošto lutka na finskom jeziku znači prostitutka. Ne pitajte me kako to je. Ne mogu, ne zanima me,
nego ako je dobra, recimo, cifra koju ćete zaraditi, pa kažeš mogu, onda kreneš da radiš protiv projekta, a za sebe, jer to ne postoji. Ne postoji ono što kažu predstave bez veze, ali ti si super. To ne postoji. Mislim, to je neka formulacija koju smo izmislili da bi mogli da ostanemo posle premijere da pričamo s glumcima, ali to ne postoji. Ne postoji, mislim, evo vi sami recite, sad igrate fudbal i dali ste 3 gola na jednoj utakmici i sva 3 gola su za špici, koliko su dobri. A vi tu utakmicu pamtite po tome što ste izgubili 4-3. Ili želite da vaš klub pobedi sa 1-0 i to gol sa penala da, a da vi presedite na klub. Šta želite? Da pobedi klub, naravno. Tako da shvatite svoju ulogu za koju vas sada zovu, koja je jedna funkcija u predstavu. Čemu služite vi? Kao što je meni Igor lepo rekao, ili Egon za Čejf. Ljupše, znaš, kad smo mi radili Demona u Narodnom, on je meni govorio, evo, kaže, Sičko je ukačio, Daniel Sičko, kaže, on je ukačio, a ti i ta tvoja burazirska gluma više je dobro. To je bilo 97. 2007. me zove čovjek, kaže, sećaš ti kad sam tebe ono rekao za burazirsku gluma, sećaš se. E, zato te zovem sad. Trebaš, kaže, za Čejk da mi odigraš sada. Oću, e, tako pošten, mislim, šta je radno? Aha, nije, ne uvodim, ne nosim ja celu stvar, nego ti treba da pomaže. Važi nam to. Tako i ovo, saznaj na konci delu štaf, ishodno tome se ponašati. I uzgledi naravno i nagrade. I pa dobro, uzgledi. Mislim, ima nagrade i nagrade. Ima nagrade nekako su kao pokazatelj dobro urađenog posla, ali meni su uvek neka obaveza. Nekako uvek kad mi kažu i dobitnik nagrade i uvek onda će se zove, ja. Tek sad treba da dokazujem da nisam bez veze dobro nagrade. Mislim, ja to tako doživim. Da li za glumce ipak aplauz najveća? Jeste. Jeste, hvala vam. Jedina umetnost, ajde, osim kad muzičar imaju koncert, ali izvođački je opet. Jedina umetnost gde se konzument i stvaralac sreću na isto mesto, isto vreme. I da vi vidite rađanje jednog dela iz nule. Jer mi, kako se digne zavesa, mi opet učimo da hodamo, da govorimo. I onda kad to pukne na kraju ovako iskreno, onda je to sva nagrada, u stvari sve po šta ste došli. Kao što je Vlada Jevtović nas učio, mi radimo Novograđane, pa dođu Sergej i Vojin i Glogovac na čas, pa se siti i smiju na Maksima Gorkog i na neke borne scene koje mi igramo. Mi kažemo kad oni odu, pa šta je ovo profesor, nismo mi šmirali ništa, nismo mi ništa. Kaže, nije smeh u pozorištu ha ha ha, smeh u pozorištu je a ha ha ha. Kad prepoznate da je nešto istina, jer, kako kažem, osmeh je predvor je istina. Kad je nešto tačno, vi kažete da, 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 i uvek idete u osmeh. E, ovo je zato što ste u mraku, pa ne mogu da vam vidim osmeh. I onda je aplauz nekako potvrda da trebalo je da budemo ovde i vi i ja. Večeras. Da pamtite neki aplauz posebno. Evo, ovaj ću sad da zapamtim, ne znam koga je trebalo, ali da ću. Pamtim aplauz iz garderobe, Olge Stojković, Latine su to posle premijere Klaustrofobične komedije. Samo sam, sišli smo, bilo baš i jako plavo zbili dug u sali i sišli smo u garderobe da se presučemo. Ja sam crno do nega reže sala od Čačara, već sam skinuo sa sebe veći deo kostima, i čujem u hodniku, ne zanima me, moram da ga vidim. I uvode Olgu, ona je stala na vrata, i počela da mi aplaudira. Ja sam se smanjio, poklonio sam se, onda je prišla po ljubavu obe ruke. Onako garave. I dobro, rekla mi je šta mi je rekla. To me sramota sad vam kaže. Pošto je baš me ono. E, taj aplauz mi je nekako... Vidiš, možda ne ni uloga, nego taj aplauz mi je prekretnica da nisam ja očekivao da je to batina supruga koja će u stvari
koja mi treba tog momenta da mi dođe kada ti mali titi, da ja sa nekom novom dozom samopouzdanja nastavim da radim. Možda je to. Ajmo. Filmski festival. Ajmo, evo je 10-8. Publika će uživati, verujem, i ne misli na vreme, ali zbog vas. Evo, da čujemo, koje su za vas najznačajnije uloge koje ste do sada na filmu? Pa, pre svega, ova poslednja, upravo kod Dark, ime naravno, Svetozar Miletić. Gledali smo na otvaranju prošlogodišnje. Da. I žao mi je što nisam prošle godine mogao da dođem, jer sam radio nešto drugo. Retko vam se desi da možete doživjeti spomenik. Mi smo u 95% slučajeva zabavljači. U ta 4% slučaja možemo da se susretnemo s umetnošću ili da je mi nekako napravimo uz pomoć nečim, a samo u 1% svog života profesionalnog, mi imamo priliku da budemo društveno korisni. Ja sam bio društveno korisni umetnik koji radi i ovih 95%, znači nekako mi se 100% moj profesionalnog života slilo u tu ulogu, zato što mi o tom čoveku ne znamo ništa. I na osnovu, i ne znamo koliko toga što nam je on ostavio i dan danas živi. Koliko toga za što se on i njegova ćerka kasnije izborili u svojim životima, mi danas uživamo u tim pravima i onome što su oni radili za nas. Darko, kao i sve velike reditelje, Darka karakteriše poverenje u ljude koji ih zavede. I neću biti bezobrazan i prepotentan da kažem da smo svi mi koji smo igrali veće uloge u tom filmu, makar po jednu scenu, ajde kažem na režirati, nego učestvovali u upravljanju scene i u ideji kako bi to trebalo da izgleda. Konkretno, pre neko večer smo sedeli zajedno u Beogradu gore pa smo se setili toga. Kada Svetozar se vraća posle robije i kad ga čekaju na pristaništu Novosadskom, i sad tu je Čekajova Zmaj sa svojom ćerkicom koja je spremljena za njega pesku, i on nam recituje tu pesmu, on u njoj vidi svoju slavnu, pokojnu, ćerku, uzima je, diže je u nebo i grli je ovako i kaže da je i sad onda je uzde i sad to uočio i sad je tamo, kako mu to uočio. Nije vidio decu 7 godina i ovo mu sad slavno, mu se čini da je slavno. A evo bre, ima ko će kočer da se vozi, on grabne to dete i pešte. On ti je ti meni leba i su stozi u nebo. Nekako, ali je odmah prepoznao na šta mislim i odmah smo tako uradili scenu. Mislim, kad imate tu slobodu, da ste s nekim tako otvoreni, neko ko je za vas, a kaže, dođi, trebaš mi. Onda nema više te nagrade koja je bitna toliko. Više ničeg drugog osim sad, ili to je sve u migu. Znam da si se obučavao na ovoj maloj cesti, a sedi u njega, znam da možeš. I drago mi je, zato što je film, film je fantastičan, film je uspeo da ne bude istorijska čitanka, niti da bude sagovanje, a mogo je da bude, nego je film u stvari o Milici i o Jaši, o tome kako, ako postoji začetnik nečega, to nešto neće postojati ako začetnik nema naslednika. I svaka dobra ideja mora da bude prepoznata da bi se rodila u činjenicu, u istorijski podatak kasnije. To što je Miletić bio i na koji način je bio, Severina Miletić koja je čukun unuka Svetozara, je glumica, koleginica naša iz Novog Sada, koja je došla na premijeru u Novi Sad, pogledala film i meni sutradan poslala poruku. Čestitak, bilan je film, meni kaže da se jedan to divno uradio itd. Ali kaže, fizička sličnost sa mojim ocem, vaša, kao tu mi je nepojmljivo potpuno. A podsjećate na čukun detu, vidi se i to, ta oprava, to ste sve. E sad, Darko mi je u jednom momentu sad rekao, kad smo snimali Goru u Novom Sadu, kaže, obrati malo pažnju na Meštrovićevu tu ruku, na spomeniku.
koliko tu ima grb, koliko je to i kanđa, ali i seo bi tu da se napiješ vode. Mislim, ta amplituda između tog oštrog i političkog do nekog oca koga ti imaš najveće poverenje da sedeš i da zaspiš. I probali smo da nađemo u Svetozaru tu neku liniju da kad je u skupštini, on kaže rat punim uzmima. Da je rat, ovo što vi radite, gospodo, je rat. I vodite u rat. A onda dođe kod svoje čerke koja ga razoružila potpuno, tri puta ga ovako mu otključa nešto i on sad ko bez kičme, samo padne pred njom ovako. Mislim, to jesu veliki ljudi koji imaju kontakt sa emotivnim u sebi, sa tom ženskom stranom, sa čuvarem, sa ocem, sa bratom u sebi. Veliki reditelji i glumci koji to umeju da dočaraju i ožive, a to je bila sjajna glumačka pomoć. Jeste, pa da je Mima. Znači, Mima mi je raspad. Ono kad se pokloni Katarini Žutić, ja se u sali mogu da, čini mi se još Leka da me nasmije i ja sam god. Ali, kako ulog? Fantastično, ne? A opet nešto što mu niko ne bi dao. To dare u ne. Onda imate ovu barabu, ovu Katarinu Žutić. Marise, uške, noske, kako se zove da je? U prihvatilištu tamo gde ona otvara spise koje je ostavio kapetan, pa ima onaj mali što spava kod njega u kancelariji. A, ovo je... Uške. Klempa. I sad to malo to čuburski klempu se je dobro ono. A ono kao mlađu varijantu imate ovo nevidno čeljade došlo iz Crne Gore Anja Pavićević u Beograd. Ovolike, ko je ikona neka, ko nešto ne upravlja, mislim, potpuno fantastično. Da, to je, mislim, ta uloga je nešto što bih izdvojio na prvom mjestu, pogotovo što je poslednje. Ovo je na filmu nešto što mi je jako značilo. Ima par još filmova koje volim i koji se rado sećam, se rada na tome. Ivan Marinović, crnogorski film koji se zove Igle iz Popravlja. Gledali smo u našem festivalu. Tu ulogu jako volim i tu ekipu jako volim i to. Dečko debitant koji uzme priču sa svog podneblja, najpametnija moguća stvar, a ne da se bavi nečim što ne ume. Pamtim ulogu u Sestrama, Vlade Paskaljevića. Pa to je da. A Neprijatelj je kao veći film i nekako je... U Neprijatelju sam dugo bio. U Neprijatelju sam bio od treće ruke scenarija, a snimali smo 11. Znači nekih 7-8 meseci sam se ja bavio Neprijateljem, tako da malo se on osjećaj prema tome se vremenom i izlizao, kao da sam ga radio 9 meseci. Ali isto, od Zeke preko Slavka Štimca, Dike, Vuka, mog i ostalih, ali Sestre je nešto što su tih, to što je taj 1% društvenog korisnog rada. Film koji može nekome spasiti život. I pogotovo što mi je dozvoljeno da izaberem dijalekt, jer je Bojan Manjević mi je rekao, bilo, kaže, meni se dopalo, pošto je Toni Mihajlovski, isto makedonski glumac bio u varijanti za tu, kaže, meni se dopalo što on malo taj, da li je makedonski, da li je albanski, da li je srpski, ne znaš kako te to govori. I onda smo onda tu našli negde i to džubre, majka moja nije htjela priča sa mnom pre nedelje. Majke mi, meni samo ja zovem, to nju zovem na mobilu, ona kaže, evo ti tata. Neće, onda su mi u Brčkom na granici. Prepoznao me ovaj car, tamo za pasoše, policajac. Dokument, o, glumac, jeđe glumar koji ide u neki festival, sad iza njega radi cura isto u uniformi na kompjuteru. I ovako me ukadira i dok on gleda moj pasoš na onom kompjuteru, on priđe ovako i kaže, jeste vi igrali u Sestrama tada ili? I kaže, ne sve. Odiš u Sturugan. I ja rekao, sad će gume, sad će gume. Onako, baš mi je mrzelo, baš mi je... I volim što me je mrzelo. Dovede nama Bojana Manjević u Dom omladine 16 devojaka na premijeru filmu. 16 devojaka iz Sigurne kuće, koji su sve to preživjeli.
i upoznajem s njima posle primjera. Darko, a šta, to je... Znači, ovako, njih 15, ovako. A jedna mala, kao Tenkić, ovde mi bila. Znači, u drke mi gledaju ovo svoje. Znači, sad bi skočio da ga zavljaju. Potpuno su me projektovali u to. Pa to se zove mestorsko glumanje. Ma to se zove ta priča gde što nam se dešava svaki dan. Da. Ajde, Bogu hvala da smo mi to dobro napravili. Ali to je ono što ove društvene mreže i što ovo, na klik dobijete posao, na klik imate karijeru, na klik imate bez ikakvog truda, bez ničega, samo vas čekamo, dođete u San Remo, da vam uzmemo mobil i telefon. U našoj domovi ušli ste pre svega kao glumac iz popularnih TV serija. Ono kao glumac, da. Stojanovića, Vratića se rode, Gorana Gajića, Vojna akademija. Da, kasnije za Rekina, da. Jeste, Petra Žarač, jako popularni. Jako popularni. Vidi se da ne pijete iz čaše. Bravo, bravo, ko si? Ja sam. Živali. Dakle, ušao sam u domove tog serije. To je, za pozorište morate da izađete iz kuće, za bioskop morate da izađete iz kuće, za televiziju morate da imate bateriju da izgo. Gledam sad ovu hiperprodukciju i najiskrenije pustim sve. Koliko god da imam predznak tezge ili, ne znam, lakog štiva ili imam umetničarenja nekog tu u predznaku, ja pustim. Jer prvo navijam da ja sedim kod kuće i da gledam dobar program, a drugo navijam da mi kolege i da ja radim ovom dobrom programu. Ono što me prizove na tačan ton, pre svega, na tačnu govornu radnju, na tačno pričanje priče, to nastavim da gledam. Ono što me od govorne fraze, od vidi što sam, od zbog čega ne mogu da gledam sve što me odbije, onda to prestanem da gledam. Sve ovo što smo sad nabrojali su u stvari neki prvenci u našoj zemlji bili. Goran Gajić je došao da snimi Rode, takve serije nije bilo kod nas u to vreme. To je bilo možda svojstveno u Americi, nekih zapadnim BBC-evima i nekim ozbiljnim kućama, gde vi tu vrstu dramaturgije i svaku epizodu doživljavate kao film. I što se fotografije tiče, i što se dramaturgije tiče, postavke, protoka vremena između epizoda, tako da vi imate novi pristup. Sve na tom. Imao sam sreće da dobijem dovoljno prostor u tom. Ono kao ljubav je prvi sitkom, studijski, kakav se radi i u Americi. Ovo je koji se radi oko nas, samo bez žive publike. Ja. Tu sam takođe imao sreće da upadnem kao treći od Nikole Koje i Sergeja Tetrovića. I kad se tako nešto, kad vas tako nešto jako obojeno, pozicionira u ljudima, u publici, ne izbrisa vas više ništa. To je period kad moja mama mene zove i kaže, sine, evo te ukrštenim rečima. Ja kažem, mi si mi rešila. I onda to krene nešto što vi kao priželjkujete sve vreme, jer znate da je u stvari to dokaz da dobro radite to, svoj posao, a to je da budete poznati, ne slavni, nego poznati, a to govno ti pripadne. I samo posle se boriš s tim, kao šta ću s ovim sad, što ne mogu ulicom da prođem, nego su ovdje se slike. A opet i tu možete da nađete zadovoljstvo da sutra ako sretnete svog profesora od koga ste učili umetnost, da ne gledate u zemlju. Jer pogledate li seriju, na primer, Seljaci, gde igraju i Pera Kralj, Borica i Bata, Žubinović i ovaj. Sad, jesu li oni gori glumci što igraju u Seljacima ili su Seljaci malo bolja serija, zato što igraju to? Jer ja kad gledam, ja vidim da se oni isto trude kao i su tim ulogama do današnje. Znači, ne postoji lako štivo i tezga a priori. Vi svojim odnosom prema tome od toga pravite šta je. I ako tako radite svoj posao, onda naravno da i Rode mogu da donesu uspeh. Da i ono kao ljubav sitko može da donese uspeh. Vojna kad
akademija, tu sam se pa sam pozvao. U tu seriju, ozbiljno. Radimo neprijatelja sa Zdenkom na Kozari. Ja ga pitam, ako šta pakuješ sve, šta novo radiš, kaže, ma neku seriju na RTS-u, nešto, tonci vojna akademija. Šta ovo ja tu djelam? Meni trojica stiče oficir. I kažem, gde sam ja tu? I kažem, pa mi ti ima, živo je u tebi. Odmah završim priču s njima, da ne moramo više da pričam nikad u mojoj karijeri. Daj mi odvore, nema da oficira. I onda sam tako upao u vojnu akademiju. I onda mi je bilo super, u stvari, ja sam generacija koja je išla u vojsku. I to, onako, godinu punih dana i to je mene kačkali u bombardovanje. I krenemo ove klince koji sad imaju kadete u tome. Rejte kaže stop, ali to nije stop kupljeno. Pa imamo možda pola sata do novog kada. Nego kaže, samo kaže stop. Znači ići u brži jedan. Imamo 4 minuta, bolj bavaju do sledeće. Nema, sve se skida sa sebe, slušalice, naočare i krasne glumice. I ovaj, znači tamo stavi naočare, ovako i sede, ovaj kaže, dobro, ajmo svi na pozicije, e, aj sad, prijatelju, kako beše rap, kako beše maska, kako beše puška se drži, kako beše ovo, kako beše. Priprema, to je ono što nam fali u našoj, ako smo već na festivalu, ako je ovo ozbiljan festival kao što jeste, odakle mogu da se čuju ovakve stvari. Pripreme. Ne zna svako da drži pušku, ne zna svako da stoji na skijama, ne zna svako da se obraća po hijerarhiji. Evo sad se snimaju neke kriminalističke, da ne kažem kriminalne serije, kojima ja učestvujem. Bože, koliko mi ne znamo o službenom načinu ophođenja, o službenim pravilima, a upadamo u to kao da eto, mi to znamo. Što mi ne kažete da nisam ništa da znamo. Malo budemo arogantni da budemo prema, dobro, ja ovako ću vam to. Nije. Kad pogledate nešto što vas stvarno opčinjava, to su recimo, hajde da se nađemo svi na istog, Sopranosi. Koliko su oni radili? Koliko su oni priprema imali, koliko su oni, pa ona druga sezona sa FBI-om, koliko su ti ljudi radili se, mislim... Zato su broj 1. Zato su broj 1. E, mi smo na korak od broja 1, ali nikada to idemo unazad, upravo zato što, ma znam, nikada. Postoje stvari koje ja kažem, ma dobro, ja sad živim, ne znam, u kartom naselju 20 meseci da bi igrao Roma. Ja? Ali neke stvari, kako se odlaže, gde u kući stoji pištolj službenom licu? Inspektor u policije koji ima još jednu celu kući, kratku, koja je zadužena zvanično, gde stoji? A gde stoji, ne znam, da li sme da ima dugu cevi, gde stoje neci za nju i ovo? Isto to moramo da se... E onda pozoveš dramaturga, pisca, i kažeš prijatelju, kako si ovaj film? Kažeš, pa dobro, ja te stvari ne znam, pa što pišeš o tome, da te uzmetiš i sede ljudi u kancelariji i pričaju. To je najvažnije. Mora produkcija da shvati da je nama žmuncima potrebno da savladavamo nove veštine. Da učimo nove stvari, ako će da nas stavljaju u nove kontekste. Evo kažem, došao je taj kriminalistički žanr kod nas, mi nemamo ni sredstava ni vremena da ga uradimo ljudski kako treba, a znanja imamo. Kako je... Jer... Da, izvinjam se. Ne, prosite što vas prekidam, kako je bilo to na primjeru Južnog Vetra? E, u Južnom vetru je bilo drugačije zato što je od momenta kad je neko pročitao scenariju i rešio da to radi, odmah je prvo zvao te ljude za to. I rekao, vidi, mi imamo dve scene u 10 epizoda toga, ali hoćemo da izgleda svetski. Znači, prolazi auto pored kafića, Rafal ide, ljudi, statisti, ovi kaskaderi skaču kola, pucaju flaše, a to se zna. I to je mnogo skupa igračka. To je najskuplje u filmskoj industriji. Rekvizita, statist, to jest kaskaderi, kaskade, ti kadrovi od $1 milion gde, ne znam, leti nešto u vazduh i tako dalje, a mi smo počeli da se hvatamo toga, a mislimo da isto košta koji ovo. Sede ljudi u kancelariji i pričaju, e pa nije. Prvo moramo na obuku, onda moramo da vidimo cenovnik, koliko koja stvar ti košta, da bi to izgledalo svetski. Na kraju želim da vas pitam, kad se sada osvrnete i za sebe na svoju dosadašnju karijeru, sigurno su se u velikoj meri ostvarili s mnogo dečaka koji je igrao u ranskom pozorištu u Aleksandru.
na liniji ovoga što sam govorio o Svetozaru Miletiću, mislim da je taj čovjek u sebi vrlo lepo pomirio ratnika i pesnika. A mislim da imam potencijala i za jedno i za drugo, to jest volio bih da se uvodim u koštac da vidim koliko potencijala imam za jedno i za drugo. Prvo to, na filmu bih volio da odigram isto ovako nekog kao Svetozara, nekog našeg jakog bajza, nekog Stepa Stepanovića, sa velikim dugačkim brkovima, pošto veliki sam za Mišića, ali tako nešto istorijsko ili nešto tog tipa značajno mi se ide na filmu. Kad se osvrnem iza sebe, moram da se pohvalim da više večeri, kada dođem sa posla, više onih večeri kad taj mali koji je sanio te snove meni kaže ajde pranje nogu, pranje zuba i u krevet, dobro si bio, nego da kaže se sranti, neću mi razgovarati. Znači, procenat šuta mi je preko 50% i zadovoljan sam.